Napravio tim i odvalio sam Vojvodinu. Na prvom mjestu u juniorskom bili smo prvaci Vojvodine. Odvalio sam i doveo sam ekipu, doveo sam nekog. Znaš ti, ima u Ratkovu jedan lik, zove se Veljko Vajakić. Momak 195 visok. On ne trenira u teretani. On, brate, ima njivu baštu. Po ceo dan radi u kukuruzu u bašte. Znaš ti kakav je to trening? Ko Skenderbeg? Taj Veljko Vajakić. 195 visok. To je najbolji centar u košarkaški kog sam ja vidio u životu. Ovi svi drugi su male mace. Taj Veljko Vajagić, znaš ti kakve to bi... Ali njega nimao ko da gura. Njega da je neko gura, da je on imao menadžera. On bi u NBA-u i bih sve pojao, one crnce. Znači, pojao bih. Znaš ti kakav je to lik, ali on je prirodno jak. Ili po ceo dan radi u kukuruzu, on je sam crn, brate, od sunca. Po ceo dan na njivi. U školi ono ode bam, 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 na njivu. Bašta. To je Ratko, jedno selo kod Odžaka. Znaš ti kakav je taj Veljko Vajagić? On, brate, petoricu dvometraša drži na leđima. Ja koliko... A znaš kakav odraz ima? 2 metra, brate, noge ovake, ko Safet Sušić. Kad skoči, brate, samo vidiš, oni dižu ruke, ono crna ruka vata loptu, kad ih razgrne, razumiješ? Jako, ma kakav Shaquille O'Neal, brate, on bi Shaquille O'Neala u zubima nosio. Kakav Shaquille O'Neal, mala maca za Veljka Vajagića. Ali Veljka Vajagića nima ko da forsira. I on zato nigde se nije eksponirao. Jedan od retkih igrača koji je bio dobar, koji se eksponirao je onaj Mirko Miličević iz Gajdobre. Razumeš? On igrao, on je bio paklen igrač. Ali ni njega nije imao ko toliko da forsira. Bio centar, on je lupao banane onome Stojanu Vrankoviću. Kad je Vranković bio na vrhuncu slave, on bio junior Crvene zvezde. I ušao tamo na utakmici protiv Zadra i joj izao Vranković, ono šmeker. I ovaj, kao kamo je zviznuo rampu, brate, odvalio ga. Mirko Miličić, čuveni. Zvali su ga Štrudla, pošto je volao dede Štrudla. Ovaj, Tako da ti nema, kad ti nema ko da te gura, brate, ti takvi igrači kao što je Veljko Vajagić, onda je bilo tu još, znaš kakvi igrač, kao Đoka Baušić i... Pa zar nije to tragično? Ali, brate, to ti je sistem. Ako ti tražiš pravdu u sistemu, to je, ti onda ne razumeš kako sistem funkcioniš. Pa to je šteta. Pa nije to šteta, ne treba deca se bave košarkom i fudbalom, deca treba se bave jahanjem konja, radom u bašti, proizvodnjom hrane, da sviraju gusle, da mogu da se bave paintballom, da se bave planinari, ima toliko lepih stvari kojima treba se bave. A profesionalni sport, ako ćeš da znaš šta je profesionalni sport, gledaj emisije Ducija Simonovića. On će da ti ispriča najbolje šta je profesionalni sport. To ti je, brate, biznis, to je trgovina ljudima. To je mafija, to su menadžeri, tu je lova, ko hoće... I onda ti, ako hoćeš da uđeš u tu priču, moraš da poštiš ta pravila igre, nema šta... Je se Muslin ljutio? Nije se Muslin ništa ljutio. Dalje je izjavio, neću da mi bagra i probi sve sastavljati... To je on rekao, to nije u redu što je rekao, ko da on ne zna kakav je ceo taj tim, nije to bagra i probi sve, nego ljudi koji rade biznis, tako... To je neko spolja uspostavio, nisu menadžeri uspostavili ta pravila igre u košarci i u fudbalu. Ali da se oni pitaju ko će da igra. Pa to su pravila igre, bato. Dobro. To ti je, ti dođeš na Divlji zapad i ti kažeš, tamo su me presreli neki pljačkaši, opljačkali me. Pa bato, gde si ti došao? Ti misliš da živiš u Edenskom vrtu? Pa nije u Edenski vrt, ovo je Divlji zapad. Hajdučija. Ako hoćeš da prođeš kroz ovu teritoriju, imaju ove bande, imaju ove bande, imaju ove bande. Ovo je posrednik ili menadžer. Trebaš dođeš kod menadžera da kažeš koliki je reket. Moraš platiš putarinu, bre. To se zove putarina. Putarinu, bato, platiš. Neću da plaćam putarinu, to je moja zemlja. Neću da plaćaš, dobro, brate, onda kredi karavanom, pa viš kako ćeš da prođeš, pa posle kuka i žali se sudu u Strasburu. Razumeš? To tako funkcioniše, bato. To je luda kuća. E sad, ako ti nećeš da budeš deo tog sistema, a ja preporučujem ljudima, nemoj da budete deo tog sistema, ali znaš, to je taka reklama, on misli, hoće bude fudbaler, košarkaš, ne možeš, bato, bez menadžera. I to ti je ono što u Bibliji piše. Za posle vremena. Šta će biti glavna kazna za konačna kazna ljudima? Kaže, neće moći onima koji budu bili na Božoj strani. Kaže, neće moći niko ni da kupi, ni da proda. Osim onaj koji ima žig zveri. Znači, ti ako nisi deo tog sistema, ti ne možeš ni da kupiš, ni da prodaš. E, to ti je ovo proizvođači maline.